Yes, tak buratek, drugari! To vam na srpskom znači zdravo, drugari! A što bi nešto te rekao, kisku nalaš kuka! Drugari, ovdje se Emil i ja nalazimo u jednom kao šetalištu u krošnjama. Da, šetat ćemo se tamo negdje gore u drvećima. Evo, tu je iza nas. Penjamo se gore, a gore imamo mali parkur. Emily, hoćeš da igramo kao u Minecraftu neki parkour ili u Robloxu parkour? U Robloxu! Može! Hajde, drugari, idemo! Divlja loza. Tu je divlja loza. Možda se vidi? Drugari, idemo dalje. Idemo da vidimo rijeku. Drugari, jedno rijeke. Vidite. Baš je brown. Šta da možemo naći? Ovo da je krčak. Ok, ovdje imamo sve razne ptice. Joj, Bože, kako su slatke. Da. Hvala bi nađem jednu od njih. Pa možda ovaj kod se vrči. Prijete dole kako lijepo neko cveće. Joj, da. To je apta. Molim te se drži. Pa da. Mi smo u visini ovog drveta, pogledajte. Da. Ovo je neko naravno što izgleda kao neki veliki luk, jel da? Da. E, sada kreće Emily zanimljiv dio. Kreće parkour. Drugari, drži tebe za ruku! Uključi Roblox, Emily. Roblox. Evo ti piše pati. Čekaj me, Larisa. Ja nema šanse tu da idem. Piše maksimum jedna osoba, vidiš? Aha. Stari, sljedeći put nema šanse da idem ovdje. Lovi, sad samo idi dalje, moram te. Sad sam jedna rita. Ne mogu trgaviti. Larisa, plašim se. Ne možda se. Ne mogu, Larisa, ovdje mi je dugačko. Nije dugačko. Da ti tata ruku. Hajde, isto to radi. Bravo! Pa nisam ni ja htjela. Bože, stvarno mrda.
Ajde, tata! Nemoj biti kukavica, neće da ne. Nisam kukavica, ne. Ok, idemo na sledeći parkour. Ovo se mrda. Mrdi se moram ovde. Da. Može maksimum dve osobe, tako da ću došli da ću pomoći. Šta ide slobodno? Ja? Nemoj tako. Ajde se na trapavi. Nećeš prepasti. Graba, ti to meni govorio. Ne, ne, ne. Imao sam 10 nešto kilo. Pošto smo Emil i ja nismo dobro procenjale kako ovo kreće, ovdje je početak, a ono je kraj. Tako da vraćamo se nazad do toboga. Dobro, nećemo morati da idemo tu. Prvo, idemo da se popte bogare pa da se spustimo iz toboga. Ima da ideš, tata. Jok. Hajde. Tata, ne mogu sama. Hajde, nemoj Emil da izostane. Ne, ovo se čuje. Bogari. Lapašćama. Drugari, kako razočarenje. Zaključi. A sad idemo dole, tata. Jeeej! Pa radi od 10. Šta radi? Od kada do kada? Od 10. Pa ne piše ništa za rad. Gore još nekako, ali dole nikako. Drugari, super vest. Evo, ipak se došlo tete da očiste. Tobogan, vreme da se spustimo. Ajde! Kako bi se spustili? Tobogan, treba da izaberemo džak. Emre, koji ćeš crveni ili plavi? Ne znam, tata! Koji džak ćemo mi uzeti? Koji? Diraj! Jok! 10, 9, 8, 7, 6, 5, koji god ti zabereš, ali ne možemo zajedno, ne verujem da možemo zajedno. Može, može. Može? Evo crveni. Može crveni. Idemo. A da uzem i ja? Pa da, i za mene uzmi. I za mamu! Još dva. E, ajde. Kiskun halas kuka. Nosi to. Inače, kiskun halas znači ništa sem... Kuka je kanta za smeće. A kiskun halas je grad negde na pola puta do Austrije. Drugari, spremna sam da krenem. Najbitnije, noge moraju da su u džaku, ruke prekaštene i da se držim, da ne trasnem. Okej. Okay. Ujedjela je, koju, a, i, jo, hatro, i, iš, mat, mat, nam kaj fognut, ne treba da držiš. Iha! Završili video. Tako da, čao!